O separatizmu u Vojvodini sve više se govori. Osim što se sve više govori, pojedini tvrde da se na tome sve više i radi. Trenutno čini se kao da postoje dve struje. Oni koji su za i oni koji su protiv otcepljenja. Oni koji su za, kažu, Vojvodina godinama već ne dobija pun procenat iz republičkog budžeta, te građani Vojvodine sve lošije žive. U Ustavu Srbije donetom 2006. piše da Vojvodini pripada 7% republičkog budžeta. Od tada do danas svako usvajanje budžeta bilo je problem, a vojvođanskih 7% bilo je predmet spora svaki put kada je u parlamentu utvrđivana republička kasa za narednu godinu. Kao vrhunac nezadovoljstva pokazalo se usvajanje deklaracije o zaštiti ustavnih i zakonskih prava AP Vojvodine. Mnogi su ovaj akt protumačili kao separatistički akt vlade Vojvodine. Iako predstavnici pokrajinske vlasti kažu da je deklaracija samo dokument kojim se želi ukazati na probleme u pokrajini i da ona ne sadrži ni s od separatizma. Predstavnici protivničke strane tim povodom organizovali su u aprilu mesecu skup pod nazivom Stop rasparčavanju Srbije, a kratko posle toga skupljeni su i potpisi za smenu Bojana Pajtića. Bilo kako bilo, mnogi sociolozi kažu da separatizma u Vojvodini nema, već da ga političari i mediji proizvode, navodeći u prilog tome činjenicu da sva istraživanja pokazuju da u Vojvodini živi većinsko srpsko stanovništvo, da ne postoji većina za otcepljenje i da građani zapravo o tome ni ne razmišljaju, već ih mediji i političari na to navode. Tim povodom pitali smo Novosađane šta misle, ima li separatizma u pokrajini i da li neko želi da otcepi Vojvodinu od Srbije. Ne mislim da ima. A pošto mislim da nema, onda nemam ovo pitanje zbog čega je. Ja živeću u Vojvodini, ne osjećam međunarodno, mislim da među nama nema, nego mislim da to političari prave. Ima sigurno. Samo ja ne živim ovde, ja sam u inostranstvu, ali ima sigurno. Mislite li da je to prouzrokovano tim nekom politikom ili nečim drugim? I politika i tako je narodna kultura. Sve mislim, sve je nacionalne manjine. Ja sam radio sam u takvoj firmi gde je 60 nacija različiti radilo. I tamo su ljudi puno obrazovani, svuda to ima u svijetu, ali kod nas je to naročito izraženo. Također, mnogi smatraju da u Srbiji postoje teme koje se uvek aktiviraju u takozvanom pogodnom trenutku, čime se skreće pažnja javnosti sa pravih problema. Jedna od tih tema jeste i separatizam Vojvodine, pa je, kako kažu, deklaracija i priča o separatizmu Vojvodine poslednji put aktivirana u vreme ključnih pregovora u Briselu o Kosovu, a služi i kako bi se skrenula pažnja sa ekonomskih problema. Sve u svemu, ono što je nepobitna činjenica jeste da u Vojvodini živi veliki broj nacionalnih i verskih zajednica, da je Vojvodina uvek primer lepog suživota i poštovanja drugog i drugačijeg. Pitanje je samo, hoće li neko baš tu različitost iskoristiti kako bi Vojvodina postala samostalna država? Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a vi gledate emisiju Pres Presek. I evo, večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o Vojvodini i dalje se postavlja pitanje šta će biti sa Vojvodinom. Vruća tema na ovim vrelim augustovskim temperaturama. I evo, dozvolit ćete mi da na početku pročitam izjave nekih funkcionera vladajuće koalicije, a naravno i predstavnika vlasti u Vojvodini. Visoka funkcionerka Srpske napredne stranke i ministarka energetike Zorana Mihajlović izjavila da su neophodne promene na pokrajinskom nivou, jer je pokrajinska vlada napravila od Vojvodine apsurd Srbije. Ona smatra da je Vojvodina apsurd Srbije, jer umesto da ima najvišu stopu zaposlenosti, ima najvišu stopu nezaposlenosti radno sposobnog stanovništva. Od regije koja je bogata resursima imamo sumornu sliku koja ne donosi dobro nikom, ni građanima Vojvodine, ni cele Srbije. Kako Bojan Pajtić uopšte ima obraza da se pojavljuje po gradovima u Vojvodini i govori o napretku i budućnosti, pita se ministarka Mihajlović. Dakle, pokazali su se kao nesposobni i moraju da se sklone jer su uspeli da od najfinijih sastojaka naprave bućkuriš.
Tako je danas izjavila ministarka energetike u Vladi Republike Srbije Zorana Mihajlović. A odmah je stigao i odgovor iz Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine. Optužbe i neistine ministarke energetike Zorane Mihajlović na račun Vlade Vojvodine i građana Vojvodine samo ilustruju drskost, nezainteresovanost i opaku nameru da se Vojvodina uništi po svaku cenu. To je ocenio pokrajinski predsjednik Vlade Bojan Pajtić. A potpredsjednik Skupštine Vojvodine Milivoje Vrebalov je izjavio da republička vlast tretira Vojvodinu kao koloniju. Dakle, tema Vojvodina, a mi smo navikli da kada govorimo o Vojvodini pozivamo našeg dragog gosta, profesora dr. Miroslava Ilića, autora knjige Vojvodina direktno. Dobroveče i dobrodošli, profesor Ilić. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, profesore, razmišljala sam pre nego što ću doći večeras u ovu emisiju da već više od 10 godina govorim o ovoj temi. Da li će jednom doći kraj priče o Vojvodini i da li mi u ovom momentu zaista znamo kuda to ide Vojvodina? Vaša razmišljenja su naravno tačna. Godinama ovde govorimo o tom problemu, međutim taj problem se stalno sklanja na stranu zbog toga što su interesi da se Vojvodina drži u kolonijalnom položaju veoma jaki. Ti interesi su bili na početku politički, a sada su isključivo ekonomsko-kolonijalni. Kada govorimo o izrabljivanju Vojvodine, mislim da će neko morati da se zapita, a to je trebala možda i ministarka Mihajlović, da se zapita kako smo došli do ove situacije da se od Vojvodine, kako ona kaže, što mislim da je uvreda za Vojvođane, napravi bućkuriš. Ja mislim da je bolje za ministarku Mihajlović da se drži onoga što treba da radi, što zna da radi, a da se političke ocene treba da ustručava zbog toga što iole promišljanje o Vojvodini i njenim propadanjima tokom svih ovih godina od 1988. godine do dana današnjega, to je negde bezmalo 25, 6, 7 godina, četvrt veka, treba reći sledeće. Vojvodina je prva pala pod udarom srpskog nacionalnog osjećanja i srpskog nacionalizma, isfinansirala je sve ratove, bila je moneta za potkusurivanje sa drugima, kada je trebalo da se etnički očisti od Mađara, Hrvata i drugih ljudi koji su građani Vojvodine koji su ovde živeli. Naravno, sva sreća u tom paklenom planu nije se daleko odmaklo, još uvek Vojvodina ima multikulturalno društvo, a onda predaja Vojvodine i prodaja njenih resursa, pre svega zemnih resursa, mislim na naftu i gas, ruskoj kompaniji Gazprom Njeft i prodaja NIS-a, iz koje danas glavni, pošto je NIS jedna od najvažnijih kompanija u državi Srbiji, odakle se danas iscrpljuju resursi, kažem, ne samo zemni, ne samo poljoprivredni i ljudski, nego svi ukupno, tako da mi dolazimo do nestajanja sela, gradova, opštine i tako dalje. Znači, hoću da naglasim da je prvo bio politički atak, koji se pretvorio kasnije u kolonijalni i ekonomsko izrabljivanje. Nekoliko primara bih voleo da dam o toj temi. Kada je NIS prodat ruskoj kompaniji, tada je država izgubila samo 51% akcija. NIS je prodat za 400 miliona evra, a samo dobit u protekloj godini onog što se izvuklo iz zemlje Vojvodine, ajde, zemlje Srbije, iznosila 451 miliona evra. Prodat je NIS 2008. godine, tu uradila Koštunicina vlada, izvesni gospodin Petar Škundrić, koji se sada na velika vrata ponovo vraća u vladu Srbije, i njegovo SPS krilo, ono najtvrđe, potpisao je taj sramni ugovor, ćutala je javnost, Koštunicina vlada je to pravdala potrebama branjenja Kosova, videli smo šta se dogodilo s Kosovom, videli smo šta se dogodilo sa političkom situacijom na jugu Srbije, ali ono što je ostalo, to je da se energetski sporazum sa ruskom kompanijom od 2008. do 2038.
30 godina izrabljivanja uz rudnu rentu 3%, koja je najniža u Evropi rudna renta, recimo, ta istu naftu koju plaća Gazprom Njeft u Rusiji po toni nafte je 22% izvučene vrednosti, a ovde u Srbiji 3%. Tako da Srbija gubi godišnje možda milijardu ili manje od milijardu nešto evra. Tako sirotinska Srbija pomaže majčicu Rusiju i tom poklonu očito treba da se raduju i cela Ruska federacija i ruski predsednik i svi ostali, ali ono što jeste tačno jeste da, zamislite da bar deo tih para ostaje u Vojvodini, da se prave putevi, da se prave škole, bolnice, da se prave univerziteti, da može da se živi normalno u ovom delu Srbije. Kada bi se to ispoštovalo, mnogi se ne bi pitali ni koje naroda, koje nacionalnosti i tako dalje. Mogu samo jedan moment da vas prekinem, ali pokrajinska vlada, odnosno pokrajinska skupština je odbijala da ovome govori na sednicama Skupštine autonome pokrajine Vojvodine. Poslanici Lige socijaldemokrata Vojvodine su u nekoliko navrata predlagali da se ovome govori, međutim, pokrajinska vlada je odbijala da se ova tema stavi na dnevni red skupštinskog zasedanja. Za mene su svi izdajnici ove Vojvodine i ovih građana Vojvodine koji su učestvovali u vlasti pod Slobodanom Miloševićem, pa i posle vlasti Slobodana Miloševića. Oni koji su znali, ćutali su i došli smo dovde da nas ponovo vraćaju civilizaciju, oni koji su nas iz te civilizacije izvukli. Imenom i prezimom to su Dačić, Vučić, Maja Gojković, Igor Mirović. To su proletarci i pioniri Šešeljeve partije koji su urušili jednu državu, veliku državu, sa uspehom. Proživjeli smo pakao, došlo je do masovnih proterivanja, ubistava, svega toga, zbog jedne takve politike. I sada najveći apsurd... I onda je prošlo 12, 13 godina, evo, profesore, zašto se ništa za 13 godina nije promenio? Ako su oni to urušili za tih 10 godina, zašto se za 13 godina ništa nije promenio u Srbiji, u Vojvodini? Nije se ništa promenilo zato što je mainstream srpske politike bio pokušaj ekonomskog oporavka između godine 2000. i 2012. To se pokušalo da se ponovo centralističkim metodama. Srbija je bila jedna i još uvek je jedna od najcentralizovanijih država u Evropi. Zato je odgovoran Zoran Đinđić i vlada DOS-a. I ona je opravdana nakon toga sa stožerom Demokratskom strankom. Zbog toga nije bilo ni moguće očekivati da će Demokratska stranka uljuljkana pobedom nad Miloševićem posle 12 godine nečinjenja ili ćutanja o vojvođanskom pitanju sada nekim kojekakvim deklaracijama, ustupcima i minornim promenama pokušati da promeni nešto. Zbog toga su ljudi glasali za Srpsku naprednu stranku, jer je ova generacija o kojoj sam pričao... Ali ne u Vojvodini. Ova generacija političara je stasala. Potvrđeno je to da se jedna nova politička klasa ljudi stvorila. Svejedno ko je taj koji će posao za Evropsku uniju ili za gazde druge, za Ruse, na primer, obaviti ovde. Politika se vodi na nekim drugim mestima, politike ovde nema. Prema tome, ovde se samo izvršavaju zadaci koje treba uraditi i onaj koji ima najmoćniju političku partiju da kontroliše ulične nemire i socijalne nemire, taj dobija ingerencije da sprovodi polako i sporo postepen napredak ka evropskim integracijama, ka nečemu što se zove novi svetski poredak, a od autohtone politike, od autohtonog razmišljanja i kritičkog mišljenja, ovde na ovim terenima nema ništa. Zbog toga je, među građanima verujem, izuzetno razvijeno osjećanje zgroženosti pred Evropom, za koju smo uvek mislili da je ona svetla, da ona pokušava da razluči šta je dobro, šta je loše, šta je bitno, šta je nebitno. Ja mislim da ona to i uspeva, ali na jednom vrlo, vrlo dugačkom štapu, kroz jedan ogroman vremenski period u kome naši životi odlaze i prolaze, generacije dece odlaze iz Srbije, odlaze iz Vojvodine, i taj proces je toliko spor da ne znam ko će ga dočekati. Mi koji smo danas živi, verovatno ga nećemo dočekati.
I ako me pitate šta ja sada radim i šta rade ljudi koji možda misle ili pokušavaju da samo misle ovaj politički moment, to je samo čuvanje vatre i pokušaj da se ljudima kaže istina na jedan nedvosmislen način i da se proba na budućim izborima da se opredele za one koji nisu u političkoj kasti, koji nisu korumpirani do krajnjih granica. Svejedno, kažem, nema tu više nikakve niti ideologije, niti nacionalnih interesa, niti bilo čega. Ovde se radi samo o prostom bogaćenju političke elite na vlasti, a zarad toga Evropa im daje to da bi nekom dugom putu pokušali da se izbore da ovo bude mesto u kom neće biti ratova i klanja kao što je bilo 90. godina, kažem, kao posledica politike ljudi koji nas dalje vraćaju u tu civilizaciju. Mi smo doživjeli, dakle, jedan apsurd kakav nije doživljen ni u jednoj drugoj zemlji Evrope i sa tim apsurdom moramo da se pomirimo i da budemo realni. Znači, ja ne mislim da je Vučić svetac, jer znam šta je radio 90. godina, kakav je bio ministar, šta je radio sada, međutim, opet ne mogu da kažem da nešto nije u njemu dovelo do neke promene, tako da je očito irelevantno šta je jedan čovek, jedna misao. Ne, ovde je očito zbir... Da, da, može samo Aleksandar Vučić da promeni stvari u Srbiji. Ovde je zbir energija, više se nije moglo izdržati pod Demokratskom strankom koja je korumpirala poslednjog čoveka u državi Srbiji i koja je pod njenom vlašću opljačkano je preko 15 milijardi evra stranih donacija. Mislim da je Evropa napravila preciznu računicu, čak neki kažu da je i više od toga, a građani su osiromašili. Stvorila se jedna klasa bogatih ljudi, nestala je srednja klasa i ostalo sve pauperizovano, siromašno, u nestajanju. Ko je najviše od toga osetio? Upravo sela i gradovi Vojvodine, a verovatno i na jugu Srbije ljudi koji su bili žrtve jednog rata, jedne nenormalne situacije. Tako da, postavlja se pitanje šta sada. Ja sam u svojoj knjizi o kojoj pričate, o kojoj je potpisana ovde večeras, pokušao da izložim svoje viđenje nečega što mislim da treba da se uradi. To je decentralizacija Srbije, znači po meni federalizaciju Srbije. Ne postoji nikakva decentralizacija bez fiskalne decentralizacije, odnosno fiskalne federalizacije. To znači da se klasa politička, neću da kažem neku ružniju reč, mora razvlastiti da rukovodi svim parama koje Srbija može da napravi, koje Vojvodina može da napravi i pronaći u manjim sredinama, u manjim celinama one koji su odgovorni za naš novac, za lokalni razvoj, koji neće sutra sesti u auto i otići u Beograd i zaboraviti na mesto odakle su otišli, odakle su postali to što jesu. I to je prevaziđeno. Sad u Republičkom parlamentu imate preko 75% ljudi da žive u Beogradu. Znači, Republički parlament je Beograd. Što se tiče Vojvođanskog parlamenta, on je opustošen, bez snage da donosi bilo kakve zakone, bez odluke. Vojvodina i dalje bez resursa, bez svojih mogućnosti naplate poreza, bez izvornih finansija i dok god se to ne reši, ovako će biti. Podržavam sve one koji su za federalizaciju Srbije, koji govore o tome da Vojvodina mora biti samosvojna celina u sastavu složene Republike Srbije, zbog toga o separatizmu, znate, samo da se vratim, imali vaše pitanje ovde, kaže separatizam, separacija, znači odvajanje. Bilo bi dobro da postoji odvajanje kesa, ali secesija, odcepljenje, mislim da u Vojvodini ne postoji secesionisti. Separatisti možda postoje, spadam među njih zbog toga što smatram da Vojvodina treba da ima odgovornost za svoje finansije, za svoje građane, kao što i Beograd treba. Dakle, vi ste sada rekli da ste separatista. Tako je. Dobro. Zato objasnio sam šta je termin separatista i šta je secesija. Šta je secesija. I sad koliko će to biti gledaocima jasno, da koliko će svima to biti jasno.
Pa jasno je kada Čedo Mirantić dođe u vašu emisiju i kada ga pozovu ovde u Novi Sad da govori, on kaže, posle separatizma dolazi secesionizam. Znači oni kažu, ajde, možda bi progutali separatizam, ali secesionizam ne. Prema tome, secesija Vojvodine, mislim da apsolutno ne dolazi ni u kakvom političkom programu, ni u kakvoj glavi, jer Vojvodina može biti nezavisna država, ali to je nestabilna država i mislim da to nije dobro. U ovom trenutku u kojoj u Vojvodini ima oko 70% srpskog stanovništva, ali ima i 30% svih drugih. Prema tome, nikakva nacionalna ekskluzivnost Vojvodini ne može da odgovara. Vojvodina mora da donese svoj ustav, svoj zakon osnovni, koji će omogućiti da u Vojvodini postoji veće, u Skupštini Vojvodine postoji veće građana, veće lokalnih samouprava ili regiona, ako hoćete, i veće nacionalnih zajednica, da ta tri veća moraju da rade usklađeno, da moraju da budu izbori za sva ta tri veća i da to, da finansije zajedno sa državom Srbijom učestvuju i Vojvođanski parlament i njegova vlada, jer sve ovo što je subordinacija Republike uvek se završavalo katastrofalno. Prema tome, mi želimo, da, ja mislim da postoje ljudi koji žele da kažu, ok, država Srbija, ali hoćemo da znamo koliko će ljudi izbiranih u Vojvodini biti članovi te vlade u državi Srbiji, koliko će biti u tim odborima koji se formiraju u tom federalnom budućem republičkom parlamentu, za čega se ja naravno zalažem, i da tačno znamo da postavimo finansije na one osnove koje su realne, koje su ostvarive, koje su istinite. Da, jedan primjer, je to realno? Evo, sad ću vam reći. Ja gospođa slušam, Mihajlović, slušao sam šta je ona rekla danas. Sve ovo o čemu vi sada govorite. Pa realno je ukoliko budu ljudi, građani, izvršili realan pritisak na strukture. Ako me pitate... su građani zainteresovani, ja moram da vas pitam i za dakle, sve te predstavnike političkog života u Vojvodini. Koliko tu ima zajedništva, koliko vi zajedno učestvujete u tim idejama koje bi možda promenile status Vojvodine u okviru Srbije? Predstavnici političkog života koji su na vlasti u Vojvodini tokom svih ovih godina, ako hoćeće od 1988. pa do danas, podsjećaju me na krpelje koji sisaju krv i prenose lajmsku bolest, truju organizam na koji su naslonjeni. Upotrebit ću medicinski termin, oprostit će mi gledaoci. Ako me pitate šta će biti sa ovim što ja govorim, ja mislim da će to biti onog trenutka kada bude Srbija bila uslovljena da izvrši stvarno regionalizaciju, odnosno decentralizaciju svoje države u skladu sa evropskim principima. Svi će vam reći, pa jeste, ali su nacionalne države u Evropi. Pa okej, neka bude i Srbija nacionalna država, ali da li su nacionalne države decentralizovane? Jesu. Vi imate jednu Nemačku, svi govore o Nemačkoj. Nemačka je federacija 14 država. Austrija je federacija 7 država. Švajcarska ima 22 kantona. Holandija ima ne znam koliko takođe landova. Prema tome, najuspešnije zemlje u Evropi jesu decentralizovane, fiskalno decentralizovane. Ovo što je Mlađan Dinkić tokom svih ovih godina pričao, o svemu je pričao, samo je centralizovao sve financije i ustavljao u te odbore ljude i došlo je do ogromne zloupotrebe tih takozvanih fond za razvoj Srbije, raznih fondova od kojih su uzimali ljudi novac sa niskim kamatama i nikad nisu vraćali taj novac, a te dugove su preneli na sve građane Srbije. Na koje građane Srbije? Na osiromašenu Srbiju? Ne, pa to su preneli građane Vojvodine. I vi sada imate situaciju da se iz Vojvodine dva zlata izvoze, sisaju besomučno. To je crno zlato, nafta i gas, i to je žuto zlato, pšenica. Imate paore koji napadaju Aleksandra Vučića, koji se van institucionalno dogovara sa paorima, van institucionalno, da im se isplati 90%. Čega 90%? Ovaj dan si neko lepo napisao, pa ne znamo, je kaže, kojih ti 90%, kad onih 10% koji nama nisu platili, mi ne znamo šta se događa. Znači, ali ja sam čitala izjavu Miroslava Grubanova koji je danas izjavio da evo prvi put on ima utisak da može da veruje ovoj vladi da će ispuniti obećanje prema paorima. Znate, to je sve rad na leru, na izdisaju. Ja se zalažem za državu u kojoj će se znati red, u kojoj će postojati i mogućnost akumulacije kapitala zajedničkog u lokalnim samoupravama pa i Vojvodini,
koje će moći da se upotrebi za korisne društvene projekte, za puteve, za škole, za univerzitete, za kanalizaciju, za dovođenje vode na svako, za pročišćenje kanala i tako dalje. Gde je novac koji plaćaju Vojvođani i svi drugi, a najviše Vojvođani, Vojvodina vode, odnosno Srbija vode? Gde je taj novac? Gde je novac za navodnjavanje koje mi uredno plaćamo? Gde je novac od puteva za registraciju vozila koje godinama plaćamo da nismo uspeli da napravimo koridor 10 za 20 godina? To je smešno. Hrvatska uhapsila Sanadera gde su putevi glatki kao staklo zbog toga što je ukradeno ne znam šta, a imaju najbolje puteve u Evropi. U Mađarskoj za 5 imate 7 dana za mizernu naknadu koja košta, pređete između Novog Sada i Subotice, toliko košta da se vozite svim putevima u Mađarske 7 dana. Po čemu i pričamo. Najveće krađe, ja ću vam reći, znači crno zlato, pšenica, putevi, telekomunikacije, nebo nad Vojvodinom, to su najveće krađe i pljačke svih građana koji ovde žive. Dogotovo ljudi ne shvate da su njihovi interesi, ne postoji, ljudi su navikli, dugo godine su bili uljuljkani situacijom da razmišljaju, da misle da je država ta koja će brinuti o njima. Ne. Ovde je potpuno drugačija situacija. Država je ta koja od njih otima. Oni su robovi te države. I umesto da se robovi podignu protiv takve države i da otmu ono što se oteti može, naši ljudi i dalje ćute zato što znaju da može biti gore. Zato što znaju da se možda meni može desiti posle emisije da ne znam šta se dogodi. Ili će se dogoditi... Nadam se da vam se neće ništa dogoditi. Mi slobodno govorimo u ovim emisijama, o svim temama. Znate zašto se neće ništa dogoditi? Jer ja ne utičem ni na kakve finansijske tokove. Da. Kada bi ja to rekao da imam neku mogućnost da utičem na finansijske tokove, dogodilo bi mi se. Kao što se dogodilo mnogima. Mislim da profesore već godinama govorite isto. Ili mislite isto i govorite isto tako da, a ništa vam se nije desilo, tako da se nadam da vam se ništa neće desiti ni posle ove emisije. Ali evo šta se dešava, moram da vas prekinem, izvinite, šta se dešava i šta ipak građanima nije jasno, građanima Vojvodine. Dakle, pre nekoliko meseci smo imali ovaj taj protest ispred Banovine zbog toga što postoji taj separatizam. Sad vi ste pokušali da objasnite našim gledaocima, svima onima koji nas večeras gledaju u Vojvodini, da separatizam nije opasan i da nije isto što i secesionizam. Ali da li se ipak sve to ne svodi, evo i sad ova polemika između predstavnika aktuelne vlasti republičke i predstavnika aktuelne pokrajinske vlasti, da li to ipak nije samo u pitanju da se promeni vlast u Vojvodini? Želja onih koji su ipak na vlasti u celoj Srbiji i u većini gradova u Srbiji, osim u Beogradu. Dakle, imamo Beograd i Vojvodinu, da još uvek nije Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima na vlasti. Da li to nije samo želja da se promeni vlast i šta znači ta želja? Da li je to iskrena želja ako se promeni vlast i ako dođe Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima na vlast u Vojvodini, da li to znači da će biti bolje? Da li oni žele tu promenu u Vojvodini zato što žele bolje građanima Vojvodine, kako je to tvrdi i ministarka Mihajlović? Još jedan put za ministarku Mihajlović, bila mi je simpatična kada je rekla da treba da se podigne rudna renta. To je govorilo u decembru, pa je govorilo u januaru. Pa onda ministar Bačević izašao i rekao, ma ne dolazi obzir kako podizanje rudne rente, porušit ćemo ugovor sa Rusima, Rusi su zapretili, jel, došao je onaj njihov komesar, pukovnik, već ne znam čega. Prema tome ovde se radi o varijanti straha od velikog brata. Što se tiče ministarke Mihajlović, brzo je odustala od te podizanje rudne rente i sada govori o Bućkurišu. Ja bih rekao da su njene izjave u zadnjih 3-4 meseca Bućkuriš rudne rente, o rudnoj renti. I da se vratim, vi me pitate nešto što je klasično. Narod ide svojim putem, vlast ide svojim putem. Srpskoj naprednoj stranci potrebno je da... Srpska moment tvrdi da nema podršku Demokratska stranka u Vojvodini. Da završi. Da, izvolite. Znači, oni žele novih 300-500 sinekura za svoje članove, jer ne mogu drugčije da izdrže taj pritisak, a sve jedno je ko je na vlasti. Dogod je ustav u kome piše ono sve što piše, koji su, podsjećam vas, Vojvodini, odbijen je taj ustav, dogod postoji taj ustav, sve će biti isto. Dogod postoji ovakav sistem parlamenta, bit će isto. Dogod postoji podanički odnos između pokrajinskog i republičkog parlamenta, koji ima vlast da raspusti pokrajinski parlament, dotle će biti isto.
Šta mi možemo da uradimo kao građani? Da na izborima, koji se nadam da će biti, izaberemo one koji se neće libiti da kažu da hoćemo promenu ustavnog sistema, da hoćemo ustav za Vojvodinu, da hoćemo fiskalnu decentralizaciju i federalizaciju države Srbije, da hoćemo, u nekom zahtevu to se govori o Vojvodini Republici, da hoćemo da omogućimo i drugima u Srbiji da jednako znaju šta plaćaju, koliko zarađuju, koliko dobijaju, da se jedanput to izađe sa istinom i da konačno da počnemo da pravimo državu bez velikih laži o nekakvim nacionalnim interesima i da vodimo računa o sebi. Mi smo, što se tiče NIS-a, vodili računa o nacionalnim interesima Rusije, umjesto da vodimo nacionalnim interesima Srbije. To je, ko je odgovoran za to? Ko je odgovoran za to? Dok se to ne istraži, to je isto ko Merkelova što je rekla. Ko je odgovoran za paljenje nemačke ambasade, pa ćemo onda moći da raspravimo dalje. Drugim rečima, mi jedno moramo konačno izvesti na čistac neku vrstu političke odgovornosti i da... Ali da to ne bude selektivno? Ne, pa ne selektivno. Mislite o Vučićevoj pravdi koja je selektivna? Ja ništa nisam rekla, ja sam samo rekla da ne bude selektivno, da ipak obaj, svi koji su na neki način se... Vidim da se ljudi misle da Vučić radi dobar posao. U redu, moguće je. Ja samo kažem da Vučić ispunjava naloge Evropske komisije i Evropske unije koje kaže da se mora ispitati 24 privatizacije. Kada Vučić kaže da će uhapsiti osobu, neku koja je član glavnog odbora u SNS-u, mi znamo da je ta osoba sticem iz ovog grada i da je jedna od tih privatizacija, ATP Vojvodina. Mi to znamo. Ko je ta osoba, vidjet ćemo. Ali to je Vučić, Vučić to govori. Mišković je bio u zatvoru, pušten je. Ja ne vidim do kraja borbu kriminala u njihovim redovima, odnosno u redovima Srpske napredne stranke. Uzmite grad Novi Sad. Grad Novi Sad sa još dve opštine, Veliko Gradište i još ne znam koje, će uskoro biti obustavljanja transferna sredstva iz budžeta za grad Novi Sad zbog toga što nisu plaćeni... To je upisalo u Blicu, da li je to istina? Zato što nisu plaćeni nameti državi. Ja pitam gradonačelnika Vučevića, kojeg inače poznajem, dokle će sedeti sa onima u vlasti u gradu Novom Sadu koji su pokrali izbore i dokle će ćutati o proneverama u gradskim javnim komunalnim preduzećima. Zašto ne potegne... Mislite da gradonačelnik ćuti? Ja mislim, dok ćuti sa mene, dok ne pokrene krivičnu prijavu protiv onih... Pa ne može on da pokrene. Pa nek podnese. Treba tužilaštvo da pokrene, policija. Molim vas. Anonimno može se pokrene krivična prijava protiv bilo koga, a tužilaštvo će reagovati ili neće reagovati. Ja vam kažem, ako znamo svi da je u Novom Sadu tako rađeno, a evidentno je jer Novi Sad više neće dobiti transferna sredstva, ko je odgovoran za to? Ima li neke krivične prijave? Nema. Dok to ne bude, Novosađani treba da znaju da nikakve priče o Novom Sadu kao srpskoj Atini mogu da promene 100 ćirilica. Ovde bolje biti neće jer se ovde lopovluk ukorenio i kogod ćuti o lopovluku, taj će biti takođe odgovoran zato što nije ništa rekao protiv tog lopovluka. Kada to kažem, ne mislim samo na ovu vlast. Naročito mislim na naše Vojvođane koji su bili u prethodnim 13 godina na vlasti, a to su vojvođanske stranke i delovi vojvođanskih centrala sa centralom u Beogradu. Da, da se vratimo na ustav, malo pre ste spomenuli ustav, profesor Iliću, kako uopšte mislite da će se ustav Srbije promeniti kada, evo moramo zajedno da se podsjetimo da su za taj ustav glasale sve stranke i one koje su tada bile na vlasti pa su sada opozicija i one koje su bile opozicija sada su vlast, dakle imali smo konsenzus u Republičkoj skupštini, svi su glasali, sad građani Srbije su izašli kao 50 i nešto odsto je glasalo, Vojvođani i dalje tvrde da nisu glasali za taj ustav, ali da li mislite da će građani moći da pokrenu tu inicijativu, da se promeni ustav ili će možda to ipak Evropa da na neki način inicira? Slobodan Milošević doneo ustav Republike Srbije 1990. godine. Tada su svi aplaudirali. Taj ustav je donesen kao i ovaj ustav, što je Koštunicin ustav donesen.
Pa se to završilo kroz nekoliko godina na ulicama Novog Sada i Beograda pritiskom građana. Ja mislim da je Srpska napredna stranka na vlasti zbog toga što jedina može da kontroliše veliku masu ljudi. Oni su Tadiću pretili raznim skupovima, mitinzima i tako dalje. Organizovali su to više puta. Tako su pokazali svoju snagu i predstavili se Evropi da su oni ti od kojih zavisi socijalni mir u Srbiji. Ja mislim da su zato oni na vlasti. Dobro. Da, zanimljivo. Ja ne mogu drugo da kažem, ako me pitate kako se Ustav može promeniti, postoje institucionalne i vaninstitucionalne metode menjanja Ustava. Institucionalne, postoji ozbiljna saglasnost i određen broj potpisa. Što se tiče Vojvodine, statut Vojvodine može se menjati sa 30.000 potpisa inicijative, tada Skupština Vojvodine mora da stavi na dnevni red promenu statuta Vojvodine i inicira promenu Ustava Srbije. Ja mislim da su mogući, kažem, i institucionalni, ali bojim se da će pre biti u Srbiji van institucionalnih načina rešavanja takvih krupnih pitanja, kao što se to rešava u ovim afričkim zemljama, odnosno zemljama Bliskog istoka. Nažalost, ja ne bih voleo da toga dođe. I mislim da Srpska napredna stranka i Vučić i Dačić sada upravo rade to. Pokazuju, treniraju silu, uspešno, i pokazuju ljudima šta se može desiti ukoliko ljudi budu neposlušni. U redu je. Ja mislim da bi bilo dobro da na prostorima bivše SFRJ i u ovom delu sveta ne bude nikad nikakvih više ratova, niti bilo kakvih drugih nemira koji mogu da donesu i na jednu ljudsku žrtvu, a kamoli više ljudskih žrtava. Prema tome, ono što ostaje, to je taj pritisak građana, nezadovoljnih građana, koji moraju jedanput da se osveste. To smo videli kad su paori blokirali Novi Sad, to smo videli sad kad su pretili da će prosuti žito, pa nisu. Dajte to da objasnite, zašto su paori odustali od toga da prospu žito ispred vlade? Zato što je MUP zabranio da prospu žito i da ih uhapse. Pa MUP je zabranio i traktorima da budu parkirani tu, pa su nedeljama bili parkirani ovde ispred Banovine prošle godine. MUP je čuvao te traktore. Molim vas, nemojte. Dobro, zabranili su da idu za Beograd. Zabranili su da idu za Beograd. Znači nisu otišli u Beograd. Znači, MUP je efikasno izvršio ono što je trebao. Ali nekako u svetu znam kada paori ili poljoprivrednici, nisu paori u svetu, onda znam da se prosipa i paradajz i šta sve ne rade, blokiraju autoput traktorima. Mislim, nekako mi je nelogično da su paori u ovom trenutku pokazali neki strah od toga da, eto, ne smeju da to urade. Mislim da je ova vlast... Ili su postigli dogovor pre nego što su... Realno i racionalno odlučila i njima je stavljeno do znanja da će socijalni mir biti podržan od strane Evropske unije. I pored ogromne pljačke koju je Srbija napravila posle 2000. godine, čini mi se da se Vučić i Dačić, da su se dogovorili sa čelnicima Evropske unije i sa Amerike, da održavaju socijalni mir i za to će im biti plaćeno. To mislim da to je moje razmišljanje o tome svemu. Međutim, vidjet ćemo dokle će to moći da funkcioniše. Dokle će moći da funkcioniše. Evo imamo, poslednja istraživanja pokazuju da i dalje raste rejting Srpske napredne stranke, da bi u ovom momentu da su izbori više od 50% glasalo za Srpsku naprednu stranku. A opet moram da vas pitam, profesore, za vaše mišljenje, da li se živi bolje danas i u Vojvodini, u Srbiji, u Novom Sadu, nego pre godinu dana ili pre dve godine? Da li postoji razlog za takvo raspoloženje? Ja svaki dan komuniciram sa ljudima. Ja mogu da vam kažem da sam danas pričao sa jednim advokatom, čiji otac ima advokatsku kancelariju, on je mlad advokat, i pričao sam danas sa jednim iskusnim lekarom koji je u penziji, koji ima svoju ordinaciju. I jedan i drugi čovek su mi rekli da je došlo do strahovite oseke finansijske u gradu Novom Sadu. Znači da su ljudi osiromašili. Ljudi su osiromašili. Više nema mogućnosti za bilo kakvu proširenu reprodukciju i tako dalje. Koliko se otvorilo novih preduzeća? Koliko se otvorilo? Ne.
smanjuju se, zatvaraju se radnje. Investicije u Novi Sad. Pogledajte, Palma iz Jagodine se hvali da će biti novih 1500 mesta, gradi se fabrika čipova u Beogradu, u Nišu, ne znam šta, Kragujevcu i tako dalje. U Novom Sadu ništa. Zašto se u Novom Sadu ne gradi ništa? Zar je to normalno da Novi Sad, koji ima i infrastrukturu, i ljude, i majstore, i okolnu, oko Novog Sada ima radnu snagu, ako hoćete, da. A najbliži je Evropskoj uniji, najbliži sa svih strana je Vojvodina okružena Evropskoj uniji, kako je to moguće da baš u Novi Sad niko ne dolazi? A znate zašto niko ne dolazi? Zato što znaju da su nerešeni odnosi, zemljište, znači čije zemljište, mi moramo da rešimo katastarski, stvarno, da se vrati onom čije je to bilo, po zakonu, da se utvrdi... Dakle, restitucija da se... Restitucija da se izvede kakva treba, da se smanji korupcija i lokalni apetiti lokalnih kabadahija i republičkih kabadahija i da se konačno dovuku ljudi da im se ponudi industrijske zone koje Novi Sad imao je nekad 4 industrijske zone, da mogu da dođu da počnu da rade. Da se smanji birokratska... To se u Novom Sadu kao drugom po veličini gradu u Srbiji još nije dogodilo. Koliko je već ova vlast na vlasti u Novom Sadu? Ona ne može samo da razreši ono što je bilo u proteklom periodu. Da, bit će godinu dana u septembru. Još jedan put kažem, za mene će ova vlast biti prava vlast onda kada počne da usput kaže ko su odgovorni ljudi u protekloj vlasti koji su zgrešili i doveli do toga da Novi Sad čak ni ono što mu pripada iz budžeta ne može da dobije. Da, i da postoji takav problem u gradskim preduzećima i ustanovama, da su blokirani računi. Bojim se da će građani od sreće biti puni što je Vojvodina pobedila u Turskoj 3-0, što nas nismo imali TV prenos. Da, mislim, to je uglavnom komentarisano juče, da, to svako osjeća, na društvenim mrežama. Da, to svako osjeća, u redu je. Ali treba videti, smrt Butorovića je otvorila probleme sa fudbalskim klubom Vojvodina, otvorila je probleme sa hotel parkom, Leopoldom i tako dalje. Ja se nadam da će, koliko treba vremena da prođe da mi izdefinišemo te odnose, da grad Novi Sad bude advokat svojih građana koji žele da rade i koji žele ovde da zarade. Ja jako, evo, pozivam Miloša Vučevića, pošto znam da on ima časne namere, bar mi se čini, da mnogo bude agilniji i da ne bude vojnik partije, nego bude gradonačelnik građana Novog Sada i advokat privrednog razvoja Novog Sada. Da, gospodin Vučević je obećao da će se odazvati pozivu televizije Kanal 9. Evo, ja sam razmišljala da bi bilo dobro da uskoro bude gost na televiziji, jer je bio pre negde godinu dana. Mislim, bio i umeđu vremenu, ali pre nego što je preuzeo to mesto gradonačelnika, bilo bi dobro da ponovo dođe gospodin Vučević i da nam kaže šta se to desilo za poslednje godine dana u Novom Sadu. Lepo da uključimo i gledaoce. Profesore Ilić, poštovani gledaoci, možete da se uključite u ovaj razgovor sa profesorom doktorom Miroslavom Ilićem, broj telefona 021-522-733. Ako imamo nekoga na vezi, ne imamo, onda ću vam postaviti pitanje. Dakle, da li će ipak biti izbori u Vojvodini raspisani? Mislim da imamo nekoga na vezi, pa ćemo ipak gledalcu dati prednost. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče želim. Dobroveče. Posebno pozdravljam vašeg gosta. Po mojoj meri ste ga odabrali. U pravom momentu. Vas također pozdravljam. U potpunosti se slažem sa njegovim izlaganjem. Da sam ja na njegovoj stolici, ja bi još gore i crnje govorio. Ovoj stranci ne raste. To je laž. Bacanje prašine nama, Vojvođanima, u oči. A da vam kažem, postoje i skuplje se potpisi. Mi smo imali bolji ustav za vreme Austro-Ugarske u onoj buni, nek uzmo Dake Popovića knjigu, pa nek pročitaju, veća prava su imali nego danas što imamo. Ali da ustupi mesto i drugima, dobro, da ne pričam samo ja, jer bi mogao da im održim jedan kurs iz istorije svim političarima u Beogradu. Da, znamo. A gospodina Ilića pozdravljam i vas.
Hvala vam, znamo da ste vi vrstan poznavalac istorije, pa nije baš da ste tako govorili, crno nekako možda nije dobar termin naš gledalac ovaj upotrebio. Dakle, da li mislite da će biti ipak prevremeni izbori u Vojvodini? Da li je potrebno da se održe izbori, prevremeni izbori u Vojvodini? Ukoliko se bude politizovalo pitanje kriminala u Razvojnoj banci Vojvodine, a to imam, očito svi imamo uveravanja da je to tako, onda je moguće da njih neće biti. Moguće je da će ova vlast u Vojvodini izgurati ceo svoj mandat, a ukoliko se mora razrešiti pitanje Razvojne banke Vojvodine, koja je, podsećam vas, završila svoju priču, vidim da se lokali po bulevaru izdaju i tako dalje, i dođe do glave piramide, u piramidi, do glave tog sistema, onda je moguće da će se doći do političkih aktera i moguće da će biti izbori u Vojvodini uslovljeni odlukom Republičkog parlamenta. Da, imamo nekog na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo. Halo. Halo, dobroveče želim. Dobroveče. Pozdravljam vas u studiju profesora Ilića isto. Vrlo mi je drag. I samo bih htela da prokomentarišem. Može. Dok se autonomija Vojvodine ne vrati, mi nećemo napredovati najverovatnije nigde i nikako. Mi naše žito, naš kukuruz i naš prihod znamo i mi da prodamo. Ne treba nama Beograd kontroliše šta mi gde prodajemo. Mm-hmm. I šta će biti sad sa žitom? Šta će biti sa kukuruzom? Šta će biti sa sojom? Hoće nama Beograd da komanduje gde ćemo mi da prodajemo sve to? Pa neće da komanduje, da će da odlučuje. Pa konkretno, da će to da se desi, da ćemo mi dobiti autonomiju? E, dobro, odlično, odlično ste ovo... Kao što smo i imali. E, odlično. Hvala vam što ste baš ovako formulisali. Da li mi uopšte imamo autonomiju? Nedavno je gostovao u ovoj emisiji gospodin Pavićević iz Beograda. Ne mogu sad da se setim ko je bio drugi gost. Nije ni bitno. Uglavnom, gospodin Pavićević je rekao da nema ni S od separatizma u Vojvodini, ali nema ni A od autonomije u Vojvodini. Kada govore... Da li imamo uopšte autonomiju? Ova gospođa je lepo rekla da ona smatra da autonomija treba da se vrati. Ona misli na ingerencije koje je imala autonomna Vojvodina po ustavu iz 1974. Te ingerencije su bile izvršna zakonodavna i sudska vlast. Odmah da vam kažem, znači, to je nešto što danas imaju federalne jedinice. Da li će se autonomija zvati, da li će se Vojvodina zvati autonomija, ili će se zvati republika, ili će se zvati federalna jedinica ili vojvodstvo ili kako god hoćete, to nije važno. Važno da ona ima poluge u svom ustavnom sistemu da može da donosi svoje zakone i da ima i ubira svoje poreze. I da na taj način za zajedništvo svih građana učini nešto ta vlast koja je izabrana u toj federalnoj jedinici, odnosno u autonomnoj Vojvodini, kako gospođa kaže. Pitate me za Vladu Pavićevića, on mi je vrlo drag kao da, čovjek. Da, ja sam rekla, samo drugi gost je bio gospodin Zobenica, kažem da nije da to nije važno, nego je važno šta je rekao gospodin Pavićević. Znači, gospodin Pavićević, nažalost, Zobenica. I stranka u kojoj sam video da se on nalazi, jeste liberalne orijentacije, neoliberalne orijentacije, a to je upravo nešto što je veoma, veoma opasno za ukupno socijalno biće Srbije celinom, a naročito Vojvodine. Dobro. Imamo nekog na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo. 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 Da. Dobroveče. Dobroveče. Htela bih da pozdravim profesora i da se zahvalim na njegovom izlaganju. Dobro. I mislim da je poprilično pojasnio građanima Vojvodine da cijela ova priča nema veze sa nikakvim separatizmom i odvajanjem Vojvodine od Srbije. Ja sam ovde rođena. Cijela Srbija je bila moja, moja majka je sa Kosova, otac iz istočne Srbije i tako dalje. I cijelu ovu zemlju sam uvijek doživljavala kao svoju. Prema tome, mnogi ljudi su u strahu. Šta će biti ako se Vojvodina odcepi, da će to biti druga priča, Kosovo i tako dalje. Ali je činjenica da ono što stiče u Novom Sadu, treba da ostane u Novom Sadu, i moj interes je, jer su ovde rođene moja deca, da moja deca imaju posao,
da moja deca mogu da podižu svoju decu, da ja imam platu sa ovog našeg blokiranog računa, da ja mogu da sebi priuštim kartu da pogledam pozorišnu predstavu u Beogradu ili gde ja hoću. Tako da profesor Ivić je vas pozdravljam svim srcem. Hvala. I hvala što ste, bar se nadam, delom uspeli da ljudima iz Novog Sada pojasnite neke stvari. Hvala vam. Prijetno večer. Hvala. Jako se zahvaljujem ovoj dami koja je govorila i ja se zaista osjećam tako. I moji su roditelji došli iz Srbije, odnosno iz južnih delova Srbije. Ovde sam se rodio, pošto ne mislim nigde da idem, želim da moja deca mogu da naprave život ovde, ali kad god odem u Beograd, imam jeziv osjećaj da smo, da naša deca nemaju i šansu da rade više u bankama, da rade na aerodromima, da imamo arenu, da imamo ovo ili ono. Osjećam se da mi se čini da je neko ukinuo pravo generacijama koje dolaze zarad jedne veštačke tvorevine koja je nastala, čini mi se, govorimo o centralizaciji, pre svega finansijskoj, da je nastala na krvi i da je nastala i dalje na jednom centralizmu koji je uništio sve drugo, a ostavio samo 2 miliona ljudi u jednom gradu da žive bez industrijske zone, bez ičega i tako dalje. Da, imamo nekoga na vezi, dobroveče, izvolite, halo. Halo? Halo? Dobroveče. Pozdrav profesoru Iliću, jedno pitanje samo. Izvolite. Da nam objasni, da li zna da je rafinerija ugašena i da ne radi uopšte? Dobro, hvala. Kako da ne? Kako da ne, znam da je rafinerija ugašena koja je imala svoju šansu i tržišnu na uljima, ja to jako dobro znam, imao sam prijatelje koji su tamo radili. Takođe znam da je energetski sporazum Srbije i vlade Republike Srbije i kompanije koja je preuzela NIS takav da se ova rudna renta održava sve dok traje navodno ulaganje u Azotaru, ulaganje u Pančevačku rafineriju. I sad pazite, oni koji se razumeju dobro kažu da su Rusi mnogo manje uložili nego što su napisali da ulažu. I pogledajte, Azotara je puna afera, znači tamo ima i gasa i korupcije i tako dalje, otvorilo se i to pitanje. A ovde u Novom Sadu su otpuštani inženjeri, otpuštani su svi oni koji su kao intelektualna elita ili inženjerska elita ipak bili i živeli u ovom Novom Sadu i stvorili jednu vrstu klime koje se odnosi i na budućnost, na generacije, na znanje i tako dalje. Znači vi pauperizujete jedan grad uništavajući mu ono, industrijske pogone, koje tome vodi računa? Znači, o tome je trebala vodi računa vlada Republike Srbije. Dobro. Ona nije vodila računa ministarka zbog... Ministarka Mihajlović tvrdi da su za to odgovorni predstavnici aktuelne vlasti u Vojvodini, koji su na vlasti u Vojvodini već 13 godina. Oni nisu odgovorni zbog toga što nemaju nikakve ingerencije na tim. Dobroveče, izvolite. Halo. Moje poštovanje. Dobroveče. Hteo bi samo da postavim pitanje. Može. Slažem se doktor što je rekao, gospodin Ivić što je rekao, da je u 2000. godine ovam kriminal na svim nivoima. Zašto niko ne reaguje? Više sa vlasti. Uništili su... Dobro. Uništili su Novi Sad totalno. Razumiješ li? Zašto, zašto ljudi, kad idu izbori, zašto ljudi ponovo glasaju za te iste kriminalce koji ih od 2000. ili koji nas, pardon, pošto sam i ja to isto, koji nas od 2000. godine uredno, ali uredno terorno, recimo kod mene imam 3 akademike, sad svi troje su bez posla. Dobro. Pa ste prosek 948, 10.00 diplomskih nemaju posla. Dobro, hvala vam, gospodine, približavamo se već kraju emisije, hvala vam što ste se uključili, ja ne znam da li ste razumeli, gospodine, ja sam ga jako dobro razumela, dakle šta ćemo sa ovim kriminalom, u redu je neka se hapse svi oni koji su se na neki način oglušili o zakon kad su u pitanju velike financije u državi, ali šta ćemo sa ovim kriminalom u gradu, mislim da je na tom... Gospodin je pitao zašto ljudi zaborave sve to? I kako se ponašati? Vi znate da sam ja na ovim izborima učestvovao kao grupa građana. Ljudi to možda nisu prepoznali. Ali ono što piše u mom programu tada protiv kriminala, ja sam izuzetno srećan što se umeđu vremenu pokazalo da sve ono što sam ja napisao i u hiljadama primjeraka podelio Novosađanima, da je to tačno bilo.
ono što se tiče, načeta je građevinska mafija, načeta su neke druge mafije u Novom Sadu. Ja sam o tome vrlo smelo pisao i zbog toga je moja emocija. Ja sam čist, pokušao sam da kažem, izašao sam na pokušaj demokratski da probam da učestvujem možda u vlasti. Možda bilo malo vremena, profesor Iliću, da građani to prepoznaju. Možda niste imali dovoljno vremena. Vi ste poslednji gledalac za večeras koji se javlja, izvolite, koji se uključuje u emisiju, izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Iz pivnica zovem, pa sam hteo da vas pitam. Grad Novi Sad je glavni grad pokrajine. Ima pokrajina 2.300.000 stanovnika. Dobro. Beograd ima 1.450.000. Dobro. Kako Beograd može da dobije 99 milijardi, a Novi Sad 69? Dobro. Hvala vam. Razumeli smo. Da, hvala. Postoji dogovor u Republičkoj skupštini kada se planira budžet i kada se usvaja budžet, pojedine lokalne samouprave dobijaju u meri u kojoj su učestvovale u dohotku Republike Srbije, dobijaju na neki način satisfakciju, vraćajem se to iz budžeta. Vi znate da su sve firme, pošta, velike firme, koje su najbogatije registrovane u Beogradu, vi znate koliko ima beogradskih registracija, firmi i tako dalje, sve leasing kuće i tako dalje i tako dalje. Tako da je tako stvoren utisak da Beograd najveći dohodak stvara i ubira se u Beogradu od poreza. Na taj način Beograd dobija mnogo više nego neke druge lokalne samouprave, Novi Sad. Ali kad govorimo o Vojvodini, treba reći da je Vojvodina sa 40% puni budžet Republike Srbije ukupno, a vraćaju se samo, bez obzira na broj opština, jako malo, samo 7%. Vojvodina je tretirana od strane Srbije kao jedna mala lokalna samouprava, kao grad Novi Sad. Mislim da grad Novi Sad dobija 8%, tako da je mnogo veći novac u gradu Novom Sadu nego u pokrajini. Ali to je sve nenormalno, zbog toga što Beograd nas doživljava kao lokalnu samoupravu, kao nešto što, eto, postoji kao neka relikvija prošlosti. Ali kad kažete Beograd, postoji... ne vlast u Beogradu, nego mislite na republičku vlast. Ja mislim na republičku vlast, na svu elitu koja je locirana u Beogradu. Ta elita je i finansijska, i ekonomska, i vojna, i policijska. Evo jedan primer. Kad je kupljeno 100 vozila za policiju, ja to dobro znam, dva vozila su data samo za Novi Sad, 96 vozila je data u Beogradu i dva vozila su otišla u Niš, recimo. Znači, 4 vozila od 100 su otišla van Beograd, 96 u Beograd. Ja ne kažem da u Beogradu nema dovoljno kriminalaca kojim se trebalo goniti kroz tih 96 vozila. Međutim, pokazalo se da je u Novom Sadu imao pokazalo se da u Novom Sadu, da Novi Sad je jedan od najnesigurnijih gradova u Republici Srbiji. Nažalost. Prema tome, ja zaista pozivam aktuelnu vlast u Novom Sadu da učini nešto na sigurnosti građana ličnim primerom, pre svega da Novi Sad ne bude više sklonište i Vojvodina za kriminalce. Evo za kraj, pošto smo već došli do samog kraja, dakle sve ovo što se danas dešavalo, ove izjave i ministarke i predstavnika vlasti, vojvođanske vlasti, kako se to vama, profesore, čini? Kako će se dalje stvari razvijati? Da li će se podgrevati ova, ajde da upotrebim i taj termin, netrpeljivost između predstavnika vojvođanske i republičke vlasti? Ili će se dogovoriti? Meni se čini da i jedni i drugi gube kod građana kredibilitet. I mislim da će biti velikih iznenađenja na vojvođanskim i lokalnim izborima. Koji će biti kada? Koji će biti onda kad budu morali da budu. Hvala vam što ste večeras bili gost u emisiji Pres Presek. Hvala vama. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste gledali večeras ovu emisiju. Predlažem vam da pogledate sutra reprizu u 20 sati i u ponedeljak u 13 sati. Mi ćemo se vidjeti sljedećeg petka, nadam se da ćemo se vidjeti sljedećeg petka sa nekom novom temom, aktuelnom. Ostaje mi samo da vam poželim da uživate u vikendu i u najavljenom osveženju, bar tako kažu da će biti mali pad temperature. Laku noć!